želim da izrazim zadovoljstvo što smo još jedan javni konkurs za dodele stipendije uspešno završili. Želim da svi dobitnici stipendije završe fakultete u roku. Ovo je samo jedan od vidova pomoći koju mi pružamo mladim ljudima i drugim grupacijama u Pirotu. Ova podrška možda nije velika, ali je sigurno dobrodošla i sigurna i bit će isplaćivana na vreme kao i sva novčana davanja koja opština Pirot vrši. S obzirom da sam video rezultate konkursa, vidim da je najzastupljenije elektronski fakultet, odnosno ETF, dakle moje kolege, što me raduje, vraća se u modu fakulteti tehničkih nauka, što znači da će, u stvari znači dve stvari, ili će Srbija da napreduje, ili će još više ljudi da odlaze u inostranstvo. To je otprilike tako vidim. Ja bih voleo da je ipak ovo prvo, da Srbija napreduje, zato su nam potrebne te tehničke fakulteti. A ja ću da kažem nekoliko podataka iz ranije godina. Dakle, u toku 2012. godine, kada smo prvi put odobrili stipendije iz opštinskog budžeta, bilo je 46 prijava, odobreno je 45 stipendija. U toku 2013. bilo je 20 prijava, a 16 stipendija odobreno. 2014. 26 prijava, 14 stipendija. U 2015. 26 prijava, 12 stipendija. U 2016. 38 prijava, 14 stipendija. A čuli ste da je otprilike naše opredeljenje da u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje vidimo koje su to deficitarna zanimanja na teritoriji opštine Pirot i da njih stipendiramo, da ne stipendiramo ona zanimanja kojih i onako ima puno na birovu, jednostavno da bi ljudi lakše nalazili posao. 2012. godine je isplaćeno 29 jednokratnih novčanih pomoći, 2013. 42, 42 pomoći, 2014. 58, 2015. 50, 2016. su odobrene 114 jednokratnih novčanih pomoći u ukupnom iznosu od 850.000 dinara. Ako to finansijski gledamo kumulativno, u toku 2012. do 2016. godine iz opštinskog budžeta je izdvojeno 15,5 miliona dinara za ove namene, što po meni nije mala podrška. Rekao sam da još uvek postoje i druge populacije koje imaju davanja iz našeg budžeta i mislim da ovo je neki vid sigurne podrške vama. To sigurno nije dovoljno, to jeste opterećenje za roditelje, znam kako je to, ali vam zaista želim da efikasno završite svoje fakultete i da nađete posao. Ako se deo od vas vrati u Pirot, dobrodošli ste.